Добре, де диши. Куда дишем под водом, а сам я хоботница? Ajde se mojte smiri, ovo se sve da riješiti još uvijek. Kako će se riješiti? Ministar dolazi za pola sata, nemamo mu šta pokazati. Završi u zatvoru ja i Milena. Slušaj, ajde ponavljaj za mnom. Ne postoje problemi, samo izazovi. Ne, ozbiljno, ozbiljno, slušaj. Ne postoje problemi, samo izazovi. Ponavljaj, ajde. Šta je tebi? To ti je moja mantra. Nekad je tako ponavljam da... Da se pojavi i česma koje nema. Nemoj pričat gluposti. Samo mi fali da onu krunicu počneš moći. Dobro, ja sam pokušao pomoći, ja te čekam dole, ti se stavljaj. Ajde, idi, onako moram na WC. Najbolje bi meni bilo da se ja ovdje lijepo utopim. Voda. Pa Jure Brkljače, pa ti si genijalac. Moje živo.